Podrška Helpa i lokalne samouprave za unapređenje poslovanja u različitim oblastima, preduzećima čiji su vlasnici žene. Ja sam pre 5 godina kao početnik u svom poslovanju dobila jedan grant i jednu jako vrednu opremu. Ta oprema mi je jako značila da sada stignem do stadijuma da sada imam i radnike, zapošljavam 7 radnika. Sada ću grant da iskoristim za energetsku efikasnost, malo ćemo da smanjimo potrošnju električne energije u našoj radionici i malo ćemo da povedemo računa o zaštiti životne sredine. Zastupam firmu OGS Workshop iz Pirota, to je mala porodična radionica koja se bavi proizvodnjom personalizovanih dekorativnih stvari i tako. Za šta ćete iskoristiti ovaj grant od Helpa? Grant od Helpa ćemo iskoristiti za kupovinu UV štampača koji će znatno olakšati dalji rad u našoj maloj radionici. Od Helpa ćemo iskoristiti donaciju za namenu uvođenja IT kurseva za decu, programiranje robotika od najranijeg uzrasta. Ja sam kupila franšizu jednu, u pitanju je Clicker Center, i tako da mi je grad i Help izašli su mi u susret da malo modernizujemo opremu, zamenit ćemo sistem grejanja. Do sada je grejanje bilo na pelet, sada će biti inverter klime, dobili smo i laptop računare. Ove godine podržano je 7 uslužnih i 3 zanatske delatnosti. Grantovi su dodeljeni u sklopu programa inkluzije i ekonomsko osnaživanje na Zapadnom Balkanu. Želim vam da svoje ekonomske aktivnosti poboljšate i da napredujete u svojim poslovima. Posebna pažnja je posvećena i prošle ove godine start-up biznisima i postojećim malim biznisima kojima je potrebna dodatna podrška, nezaposlenim ženama, mladima, osoba sa invaliditetom, ugroženim manjinskim grupama i manje zapošljivim kategorijama lica. Uz 10 ovogodišnjih, kroz isti program prošle godine podržano je 25 korisnika. Ukupna investicija samo za opremu je bila 105.000 evra, od čega je grad učestvovao sa 42.000 evra. To je rezultat ovog projekta. Ono što je takođe interesantno jeste da se dodela ovih projekata dešava danas u nedelji kojom se obeležava zaštita životne sredine, Zelena nedelja, gde smo u stvari evo pokazali da uz ovakve zajedničke projekte možemo da konkretno i pozitivno utičemo na očuvanje životne sredine. Ovo je i najnoviji rezultat dugogodišnje saradnje Helpa i grada Pirota koja je nastavljena prošle godine kroz ovaj program. Saradnja traje od 2005. godine. Do 2020. smo ukupno u 16 projekata ekonomskog osnaživanja u opremi podržali 522 domaćinstva, porodice ili preduzetnika iz različitih oblasti kao što je poljoprivreda, zanati i sektor usluge. Istovremeno smo podržali i 3 kooperative. Lokalna samouprava preduzetništvo podržava i kroz izdvajanja kroz programe za stare zanate, žensko preduzetništvo, program reintegracija, kao i program samozapošljavanja koji se realizuje u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, dodaje Vasić.